Pošto mnogi, dobro, pretpostavljam da svi znaju šta je botoks, ali ajde da čisto onako da nam ti stručno kažeš šta je botoks i kada se preporučuje. Pa ovako, botoks je botulinum toksin, lek i protein koji se koristi u medicini jako dugo vremena. Ono što je bitno da je to u poslednjih 20 godina najviše izvedena medicinska procedura na svetu. On, osim toga što parališe neuromišićnu spojnicu i onda redukuje mimične bore, takođe ima i druge neke off-label upotrebe u lečenju rozacije, u lečenju akumulozne kože, u lečenju blefarospazma i nevoljnih pokreta, distonije vrata, tortikolisa kod dece itd. Znači ima jako široku primjenu i to je lek kao i svaki drugi. Ljudi se malo boje kad čuo da je to toksin, ali toksin je mnogo stvari u farmaciji. Dobro. Tako da samo sve zavisi da li nešto otrovi, ne od doze koje se upotrebljava. Da, a koliko traje efekat botoksa? Efekat botoksa sve zavisi šta radimo. Ako radimo taj mezobotoks, to kraće delovanje. Ako radimo baš pravi estetski botoks za mimične bore, u proseku traje 6 meseci. Nekome manje, nekome više. Čekaj, botoks traje 6 meseci? Čekaj, koja je razlika između botoksa i hijalurona? Hijaluronski fileri, to su glikozijaminoglikani, odnosno kao šećer, šećerni gel. I njega ubrizgavaš da bi nadoknadio volumen nekog tkiva ili da bi promenio anatomski substrat u nekom tkivu. Odnosno, povećaš usta da napraviš jawline i tako dalje. I onda se taj... Jedan i drugi se troši, jel? Tako je. Hijaluronski fileri se apsorbuju kao šećer, kao bilo koji. Zato trajnost hijaluronskih filera dosta zavisi od ličnih navika osobe i od njihovog metabolizma. Ja, na primjer, nisam radila nikada botoks, sad imam drugarice koje jesu i kažu mi fazu, ne znam, podizanje kapaka ili ove borice na čelu i tako dalje i prva 2-3 dana ne smeš da spuštaš glavu jer može kao da se spusti taj botoks. Ja kažem, šta se desi? A rekao sam prva 3 dana. Rekao, šta se desi onda ako se spusti dole? Jesi nosila krag da ljubite, brat? Nisam ja radila nikad, ja ne znam, ja sam tako čula, zato pitam, razumeš? Opisimo ih na glavačke ko vampire. Brate, ja sam imao... Kad sam bio s Ivom, dok smo još bili zajedno, otišli u neku kliniku, nebitno, i ona tu nešto ono, i kao, aj ti kao za te bore, pošto ja stalno, ja ne mogu da komuniciram, a da ne primim neke facijalne ekspresije. Da, mimik, da. I brate, imam tu ovo, kapiraš? Ajde, ajde, doktorka, ajde, ajde, to je super ono. I ja rekao, ja, brate, znaš, ajde, ne mogu, brate, ne možeš izboriš sa ženama. I roknu mi oni, brate, prvo, nisam imao osjećaj u čelu ovde, ništa. Drugo, kad sam pokušavao da pravim te face, meni su se dizale samo ovaj deo, brate, obrva. I stalno sam bio kao nadrkan, brate. Nervozan. Da, da, da. Ja blizu s Jacksonom, kaže Jackson, maturi kao šta ti, bre? Ako, brate, nije mi ništa, ne mogu da promerim, ne mogu facu da napravim nikako. Tako da, ja to još uvijek, ja ne bi, ja volim, brate, ono. E, napraviš one palice, znaš, pokrećeš raspoloženje da ljudi znaju kako si raspoložen. Dobra, znači idem ulicom, smem se, a obrve mi ono namrštene. Ljubi vas, brat! A ne, moram da priznam, pitala si mi sad kad je pravo vreme. Pravo vreme je kad osoba počne da dobije bore. To je sad stvarno raznoliko. Neko ne dobije bore od 35, a neko počne da dobije kao ja posle 25. Tako da sve zavisi od toga kada mi želimo. Ja, ovo što je rekao Filip, stvarno ja najčešće tako radim botoks ljudima, ne postane. Ovo ide ovdje, zato što ja volim, moja lično neka estetika je da čak i sebi kad uradiš, isto se samo podiže... Ja stalno pravim face, razumeš? Ali da, onaj koji ima jako mimiku, imam prijatelj, jedan koji je komičar, profesionalni, isto tako ko on. Ja sam uradio botoks oduševljen ja efektom, a on kaže, molim te, promeni nešto, izgledam kao užas kad izađem na binu i mi se obruje poplu do ovde. Ne izgledam smešno. Ja, brate, razumeš, stalno nešto, neka brzina i onda... Ali dobro, ima sve to način kako da se napravi da ne bude tako. Da, a šta se desi ako ti u tih 4 sata ne paziš? E, to su sada komplikacije. Zato je jako bitno da se sve ove intervencije izvode u bolnici ili u zdravstvenoj ustanovi od strane stručnog lica, odnosno lekara ili stomatologa koji je prošao određene edukacije. Znači, da ne bi došlo do komplikacije. Komplikacija je to što pitaš šta se desi, može da se desi spad kapka, i da se prosto parališe pogrešan mišić. I da ti jedan kapak ili oba kapka, da se napravi ptoza, odnosno spuštanje kapaka, i da si ima ozbiljne probleme. I 6 meseci. Ideš tako. Tako je. Srećom, to ne traje
kad se desi takva neka komplikacija, može se desiti svima, može se desiti stručnom licu to, ovaj, ona ne treba 6 mjeseci, treba nešto kraće, ali opet je užas. Ja sam konkretno imao svoje komplikacije, prosto na neki broj ljudi moraš imaš neku komplikaciju. Ali 1 mm samo spada kap. To se vidi sa 100 metara, ja vam ne mogu da objasnim. Znači, to nije skroz pao kap. Samo 1 mm razlike, užasno se mnogo vidi. Tako da to stvarno treba voditi. Ili možda ti primećeš više, jer znaš možda i to. Ne, to, sigurno. Ne, to ne možete vratiti ako jednom... Mislim. Ne, vrati se. Vrati se samo od sebe. Najčešće kad je tako delimična, odnosno semiptoza, ona prođe malo brže. Za jedno 3-4 nedelje, te 3-4 nedelje bude pakao. Pa da, kad imaš neki defekt, to, Boga mi, primećuješ kao da traje 4 godine, u stvari traje 10. Pa, jeste, da, to je pakao. A i ovo je jako specifična grana medicine, jer ovde nisu bolesni ljudi koji moraju da se lepe. Da. Da dođu zdravi, pravi ljudi koji bi želi nešto estetski da promene. I onda ako dobiju komplikaciju koja je još gora, koja ih naruži, to je onda veliki problem. Pogotovo za nas žene. Na šta ste ja te pitam? Ja isto radim s iglama. Kapiraš, tetovira mi sve to. E sad, ja kad gledam vas sa tim ovim injekcijama, što bi se reklo, brate, ja imam trip da bi, ne znam šta uradio, da bi osakatio pacijenta. Da li, kako ste vi vežbali? Ja sam, na primjer, vežbao par puta na svinjskoj koži. E sad, da li ti isto vežbaš, uzmeš svinju pa joj napumpaš usta ili nešto? Moj razvojni put je bio u stvari da prvo stradaju moja porodica. Isto je ja! Kevo, volim te! Dala si mi prečko, ti ste tomirao! I onda su posle stradali najbliži prijatelji, kumovi, braće, sestre. I, i onda posle toga... Onda je posle toga bilo super. Da. Onda sam naučio. Kao je svakom zanatu! Ali mora neko se žrtvuje. Najbliži stradaju. Da, ali ne, sada, pošto i ja sad držim obuke i dosta mojih kolega, dosta dobro to izgleda, posebno kad se pravi nekom obuku koja je hands-on, jedan na jedan, kada se ti samo baviš sa nekim, kada neko uz tvoj nazor se vežba, onda stvarno ne može da prođe. Eto sad možda kažeš ljudima za te obuke, gdje šta, kako... Obuke imaju zvanično, to znaju svi koji su lekari. Obuke zvanično ima protokol i način licenciranja. Ovo što ja pričam u mom slučaju je to lično za učenje ovako. To nema veze sa zvaničnim obukama za licencu u okviru udruženja Sesijam. Sesijam je udruženje lekara i stomatologa za estetiku i tu imamo zvanično akreditovane edukacije za sve doktore i stomatologe.